Idiot. Eh. Ja, no, znate sumba? Kažem nešto. Šo? Evo. Abi tu kad smo ajte puli malce. Znaš nešto? Nije šo. Nije znaš? Nije be. Ova žena ta moja. Nije šo. Cijel dana ti tu be, brat. Da? Cijel dana. Nije šo pre. Da, brat, cijel dana ti tu. Ja baš vam, što baš puli tamo ti? I ti kažem, brem? Da, ja bažem. Znaš što mi reče? Šo, ajte kažem. Si varam švalere, brat. Šo? Moja žena rekao, tamo švalere, švalere. Dile. Po švalere ti te zi od tebe, nekoj. Majno ti je jedno moli. Ale poleka, pusti ga na pre.